jedan čovjek koga dugo niste vidjeli. Dame i gospodo, vraća se. Danas posle podne u prvom lovu na srndaća posle... Mjeseci i pol dana. Kaki mjeseci i pol dana? Posle predugo. Mete i da skinuti. Nema šanse. Teško se jako zabostiti. U tu metu pucam već 8 godina. Budizi. Ne kažem posle 8 godina pucanja. Pače Aleksana i dalje drži. Bilo je tu i trenera. A bit će radam sad i opet. Spremio si je lepo. Izbor opreme za ovu sezonu. Kompanija Noblex iz Nemačke. Ko ne zna šta je Noblex, siguran sam da se seća jako dobro šta je Doktor. Jedna optika od njih i dvogled daljinomer i dužbin. Čiji je od u desnoj? Di je? Jedan cent ispod čiode. Pa to tako mi se i činilo. Znači drži je AV. Drži je AV i municije, koliko je išao u minus zbog težine, toliko i sad. Optika sluša klikove, dva klika gore i... 2 centa gore. Da. Nije ponovo ne od paradajza. Nisam od paradajza, nego pogledaj. Staru, profe. Lej, ponovo ovu kopiju, ma sramota ne znam. Kad sam vidio, rekao, nemoš takav ići s nama u lov. Onda odemo od tim, ovo što ovdje bijemo kvarili. Ide, grofa. Pa si uspio, a? Pa šta ovaj čovjek ne može da pokvari, to jest popraviti? Mi smo on pokvari, a ja pokvari. Pa, to je to. Dole imamo 2 hektara prihvatilišta za projekat. Za ranju. Nemojte ga dirati. Šta to imaš lepo? Kako što znači divno? Šta ćemo danas da Sanko. Aca. Siniša. Siniša. Dobro. Raja. I ko je još? Miloš. Pa! Pa! Sve to sreće, improvizacija na kraju. Ono neko kaže, ovo je sigurno. Pogotovo u julu. Pa dobro, mi imali dobro lovu na julu. Možda smo i kačkete poprkali ako smo štapili. Evo je grofu kačkete da diraš, to mu je rak rana. E, na se ko ovo nosi? Ovo je na zezan put. Ova se je daljava. Ova torac. Uz put. Ova vi... Juh, kakav. Uđenje raste, dugo nije išao u lov. Aj, joj.
Pa ta puška se seća šta je lovište. Dodatne malo. Čekaj, pusti malo na vazduh. Foks. Dobro se pokazao ove sezone. Četiri sandače. Četiri sandače pusti. Da. Četiri? Cenjenom grofu. Pogledaj ti tu čisto sreće. Samo da izašli za njegu. Hajde vidim ako već zavadim. Hajde. Jesmo ovo obor. Da vas pozdravim. Lovačke sekcije Bačevac. Danas ćemo, ja i moj drug, probati da ostrelimo nešto nesvakidašnje. Ako ne danas, onda nadamo se ujutro. Nadamo se. Godilo bi čega. Godilo bi, ja. Da mi kamerman ovo bi. Kamerman ja isto ću da pucam. Kamerman će ujutru opušati sreću na nešto. A ja ovu kamerman. Malo lepše. Thank you.
Bačevac, pokušaj drugi. Malo kasnije. Da ćemo vidjeti šta će biti. Da ćemo vidjeti šta će ovoga puta. Grob u glavnoj ulozi. 7.64. Prvi put ovaj sezon. Razočaran sam i izborom, ali... Pa, 2-3 je. Nekako bolja opcija. Samo da puca nešto. Stanemo na jedno mjesto i da vapimo. Pa ćemo polako opet na ovo brdo ovdje gdje smo prošli put sedeli. Da.
Znači, ostavlja krvi, dosta. I vidimo da je pogoda odlična. Iza plečke. 2 cm školski. Plusni pogodak. Trofej lep. Zgodan. Jeste, šestak, lep šestak. Malo čak i nemre. I šesta godina. Zreo srndač. Jeste za bađenje. Postigao sve što je imao u životu njegovom. Duže.
Sad sve ili ništa. Čim palim cigaru, znači nervozno sam. Pa ja bio nervozno. Samo ne palim cigaru. Jeste vam neko pite sam ja nervozno. Zato što je doručko ovo već. Što već je doručko? Mislim večera. E, budan je od pola četiri, znači već 4 sata, ništa nije pojela. Dnevni lov na sandalye.
gde crveni kačket, grofe? Treba li ja da pokupim? Dobar mu je ovaj sin. Je spreman, grofe? Ne kaži da ti trebaš. A da ti kažem da će ja otići po crveni kačket. Vidjeti da grofa je. Ajjo. Ima veću glavu neg ja. To je bilo na njegove glavi? Da, ima veću glavu neg ja. Šta vi kažete, gospodine Vukašić, je li to to? E, sad ne znam šta možda nas preči. Čekuje se puno od ovih momaka večeras, da ne kažem najviše od gospodina Branka. Ja sam ti rekao, vidjet ćemo se večeras pod zvorom. Nemoj da bude posle, joj, što tako? Iz tvojih usta u Božji uši, što bi rekao. Ovo nam je ekipa koja nam se smeje u lice. Ne. Nikad. Mi samo još ćemo da malo volimo. Osjetio sam ja to danas. Više puta. Imamo novo zaduženje. Snimamo. Sami. Fox. 145 grena. Vidi ovo. Vidi ovo, podvalio mi je njegovu kutiju. Sreća, pa municiju čepa.
Oh. Kako trči? Ha? Ovaj nisi trči u noge. Ja se vidio kako pasi. Nisi da kamera da se upale da pokušu mi stisni sad čekaj. Dobro, bit će prilike, evo sad ćemo dalje. Gasila mi se kamera, znaš? Ha? Gasila mi se ekran. Ekran mi se ugasio. Pipnik. Aha. Ti prvi put jedan pomožem zato. Tik. Tako će. Da, posviralo ga, vidio sam udar i... Ne, kad istočiš bunja, punga, koliko puha. Gracias.
se desi da je stari srndač, ali da je slabiji. Nije ovo nešto trofejno jako, ali ima vrat lep. Ali je lep srndač, stari srndač. Ko posle to? 2,5 mjeseca da pucam srndače. Ja ne znam, kako sam počeo da snimam, svi su mi lovi dramatični. Zadnji minut, zadnji sekund, znači... Ovo je bila visoka plečka, samo sam to vidio, tako da je ostao tamo, u mjestu. Ja mislim da. Možemo da idemo tamo, lagano. Beri neke ove žirčiće. Brzo ste ti njega uvatio u kameru? Brzo, zato što sam već bio na njemu, evo. Ja sam već to skontao, razumeš? Da, skontao si bio, nego ja sada namestim kameru, ovo, ono. I bukvalo sam zoomirao, baš lepo. Lepo se vidio. Dobro pravo, jedan metak. Samo da je pao, samo je i ostao. Ovo nije lasen daži. Pa nije. Bronzica, sigurno. Veliku glavu. Pa i ne. Ovo vidite si ga pogodio, toko iza plećka. Ali ti ukos, ostaje. Stoji mi ukosa. Da ne kažem, restoranski. Fox municija. Lep sam doći. Top. Pa slično neće. Kao onaj tvoj. Neće da ovo neće biti. Neće. Vidjeti da uzak je jako, nema raspona. Ali puno, 600 godina baš. Da. Znaš, ono, rožište je debelo, ovo moje, da ne kažem, maksimum. To nema ni malu glavu. A ima malu glavu. Pa nema maksimum što je tu, on je već odradio što je imao da odradi. Da. Lep trofej. Boga mi, gdje je pogoda kada je pao vatri? Ja sam mislio da sam kičmo je dobio. Da, ja sam mislio da sam uvatio kroz obe plećke, ali... Ali evo, što bela glava kad sam vidio, rekao, to je što sam pravo. Tako? Ništa. Čestitam ti. Hvala. Na dobrom ostrovu. Lepom srndaču, znači gazdinska starost, dobar srndač. Hvala lepo. Izvoli. Nadam se da će ovo biti prvi od mnogih u vašem lovištu. Da će Bog, i ja se nadam. Ajde. Da, lovili smo u lovištu Barajevska reka, sekcija, lovačka sekcija Beljina. Ostravili smo jednog lepog srndača, šestogodišnjeg, puna gazdinska starost. Hitac je bio upućen sa jedno 150 metara, srdač je pao u vatri i eto, imali smo uspješan ostrov. Bravo. Ja ne kažem, u poslednjem... Bravo za Vukašino, bravo.